Poštovani gledaoci Partizanovog podcasta, dobrodošli u još jednu specijalnu emisiju pred derbi. Moje ime je Ognjen Radosavljević, a moj današnji gost je, pa ako sam u jednoj od prošlih epizoda Maju Krstajić i Dečju tribinu predstavio kao nešto najlepše i najvažnije što se desilo u prethodnih 5 godina, definitivno da je nešto najlepše i najvažnije u prethodnih 10 godina grupa JNA i njen frontman Marko Trmčić Krsma. Dobrodošao. Bolje te našao. Za početak bih te pitao vezano za grupu JNA i uticaj koji ona definitivno u prethodnih 10 godina. Generacije klinaca i dece odrastaju s te pesme, pred spavanje slušaju, ne mogu da zaspe dok ne čuju grupu JNA. Toliko je primera, toliko je tih klipova gde su klinci uz grupu JNA. Ja sam negde mislio da je punk negde za malo tvrđu publiku, nisam znao da će se tim mlađim generacijama to punk je idealan za klince, zbog samog ono kao ritma. Ja sam oduševljen prosto što upravo te neke, ta deca u stvari koja, kad smo se mi pojavili, sada su već porasla, stekli neki fazon što se tiče muzike, ali ništa, najbitnije da je kroz muziku jednostavno ušla ljubav prema Partizanu, ajde kažem uz neku, nadam se, kvalitetnu muziku kako smo mi pravili. Tako da pesma i muzika je svakako nešto što je najbolje da se poveže nešto sa nečim. Konkretno mi smo imali misiju da to bude za Partizan i učinili smo sigurno veliku stvar, kao što su činili ranije kasete Partizanovog juga. Ovo je malo nešto drugačije bilo. Izdali smo 3 albuma i možda će eto biti još nekih iznenađenja da malo nešto ponovo napravimo da se digne još više uspavani malo kako kažem grobarski ili partizanov svet. Ne kažem da će to uticati sad previše naša neka pesma, ali mislim da bi značilo čisto malo nešto da se zapali tamo negde u oktobru, a i postoje svakako još bendovi koji prave pesme za Partizan. Neću sad da otkrivam, ali moći biti neko iznenađenje da ja gostujem jednom trenutnom super bendu koji pravi pesme, pa za rođendan Partizana nešto iznenadimo. Bilo bi prelepo i jedva čekam, malo si nam sad zagolicao maštu, ali ostavit ćemo, ima vremena do oktobra. Sad ta ljubav prema Partizanu, gde se Partizan zaista doživljava kao avangarda i gde Partizan nije samo sportski klub, da li fudbalski, košarkaški, vaterpolo, već je i umetnost i muzika i 100 nekih drugih načina za pokazivanje te ljubavi i da Partizan živi kroz sve to. Ja ga tako doživljavam. Baš sam ono komentarisao sad kad sam ušao ovde, ne mogu da se setim kada smo ove zvezdice stavili na grb. Mislim da kada bi ih skinuli, da bi još jednu karmu lošu sklonili. I baš iz tog razloga što ja kapiram Partizan da nije tim, to jest klub, on je veliki klub, koji je jedan od najtrofejnijih sportskih društva u svetu, ali ja ga nikad nisam doživljavao kao klub koji se toliko diči titulama i da je to suština celog postojanja sportskog društva Partizan. Već neka vrsta kao kulturnog sportskog društva, tako bi ga izdefinisao, koji izbacuje sportske talente, sportske zvezde u svakom smislu te reči, u fudbalu, košarci, vaterpolu, rukometu i da ne spominjem dalje. Ne sviđa mi se samo taj moment što zaista žudimo ka nekoj jeftinoći u smislu estetike, pogotovo sa tim, na primjer, zvezdicama koje potpuno nisu, nepotrebne su i one potpuno odudaraju od onoga što Partizan suštinski jeste. A Partizan je pre svega jedno vaspitanje, kultura i da ti, kao što je uvek bilo i u porazu i u bolus, bodriš svoj klub, a upravo te, sad sam se dotakao iz zvezdica kao nečega ključna, ali oni jednostavno mene asociraju na taj moment da mi ne prihvatamo poraz. A to jednostavno moramo da prihvatamo jer suši si deo i Partizanove takođe istorije, pored pobjeda. Tako da vernost je broj jedan, a sve drugo su neke, kako kažem, degutantne stvari koje se eto nekako, mislim, eskaliraju maksimalno u ovoj sezoni.
U potpunosti se slažem sa tobom, mi nikada nismo patili od tog broja titula, ko ima više, ko ima manje, pa se svaka prebrojava, pa se dopisuju neki iz 46. pa nek što me tiče nek dopišu iz 1389. ako će značiti da će to biti najveći, najbolji klub. Mislim da to Partizan uopšte nije toliko važno. Zato i kažem, mislim da je da ovaj preporučio bi marketingu Partizana da za početak ukine zvezdice na grbu. Imaćemo u vidu. Priča grupe JNA je često puta ispričana i zauvek će ostati zlatnim slovima upisana u istoriji ne samo Partizana, već svetskog sporta, jer koliko smo upoznati, takav bend vezan isključivo za sportski klub ne postoji u svetu. Kakve su bile reakcije baš iz inostranstva, kakve ste dobijali svih ovih godina? Ja, ono, baš velike, ja sam donekle imao tu informaciju, zaista ne znam da li sam pogrešio, ali sigurno je da smo jedni od retkih koji su samo Partizanu pravili pesmu i samo postoji, jednostavno nema ni jedna druga pesma vezana za drugu temu. Svakako se to plasiralo i to je nešto što je postalo deo sportskog društva Partizan, što je meni zaista najslađe i čime se ponosimo. I evo, te pesme već koliko godina, 10 godina su deo svih sportskih manifestacija u kojima igra Partizan. U početku je zaista to bilo avangardno i potpuno novo, zato su i reakcije bile svuda prisutne. Mi smo dobijali zaista gomile mailova, poruka od inostranih navijača, kako je to fenomenalno što postoji, pogotovo naši koncerti su bili još zanimljiviji, jer je velika masa ljudi prisutna i možemo čak da poredimo da su bile kao utakmice Partizana u kojoj Partizan pobeđuje nešto u zadnjim sekundama. Takve vrste erupcije, i Partizan je jedan od retkih klubova koji to ima. Time bi mogao da se pohvali jedan navijač Partizana, da pored velikih klubova u sportskom društvu postoji i grupa JNA, kao što je postojao i GTR sa, po meni, najvećim akcijom tih murala i nekih stvari, predstava što je bilo. Tako da mislim da bi Partizan uvek trebao da gaji i taj kulturni sadržaj koji se pojavio, da li ćemo ga mi nazvati kulturno zato što je to malo i street kultura i sve, ali sve jedno, to je nešto što je dobro i što iskazuje samo ljubav prema Partizanu. I meni je drago da mi smo zaista puno pesama napravili. Napravili smo isto jednu pauzu iz razloga što nema potrebe da se sada non stop prave neke nove pesme da bi se nešto održavalo, nego kad se pojavi neka konkretna ideja i kad prođe malo vremena za opet nove generacije da ih zarazimo. I naravno uvek neki koncerti, da li jednom godišnje kad je nešto bitno ili nešto možemo mi da se organizujemo, pravimo. Imalo je znači jakog uticaja na inostranstvo, gomila ljudi je tražila u diskove, sećam se ovde igrali smo protiv Tottenhema, pa su njihovi sportski žurnali izbacili baš taj moment gde se spominje da se na Partizanovom stadionu pušta punk, što je u tom trenutku prosto neverovatno. Tako da, postalo je deo identiteta Partizana, što je meni jako drago, jer ja sam uvek osjećao nekako zvuk Partizanu da je rock'n'roll, punk ili tako nešto. Naravno, sve drugi isto žanrovi, svako ko je pravio muziku za Partizan, skidam kapu, jako volim sve pesme koje su vezane za Partizan bez obzira kog su žanra. I samo se nadam da će još više ljudi praviti, jer to je jako bitno, pogotovo za mlađe naraštaje, super je na utakmicama, jednostavno pokreće neki to je ritam i može uticati čak i na pobede, što sam milion puta doživljavao, što u fudbalu, seća se kad je Jović dao go, tad se puštalo na stadionu ceo album, toliko je pojačao dole Boki Perić, da je to grmelo i stvarno je dalo jednu nevjerovatnu, tad je bila i premijera pesme Dobro pamtim sve na JNA,
jednostavno je ušla jedna velika pozitiva među ljudi i jedno znalo se da će da se pobedi. Ne kažem da je naša pesma uticala, ali je dala na atmosferi. Tako da mislim da je suština grupe ona upravo, upravo bilo to da se pušta na stadion i da da ritam za pobedu i neku pozitivu pred utakmicu ljudima. U tom intervju koji smo radili pre 4 godine, spominjao si mi neke prelepe ideje koji se ja i dan danas sećam, a to su crno-beli festivali, grobarski karavani. Da. Nije zaživelo, ali stoji ideja. Možda jednog dana bilo bi prelepo. Pa pazi, nije zaživelo jer je to bilo na, u smislu ideje. Nakon toga je već došla iva korona kada smo pričali. Sve je to uvek izvodljivo onog trenutka kada Partizan kao klub bude sposoban da organizaciono, a čini mi se da sada zaista se oduševio. Sad mi je stao mozak žena za koja dovodi klince ovde. Aha, Maja. To je, na primer, to je to. To treba da se radi. Jednostavno, i nema šta tu dalje da se filozofira mnogo. Ovo je neka bila zamisla da jednostavno uvek mogu igrači Partizana, ako je uopšte to izvodljivo, da obiđu svaki kraj ove naše zemlje, čak i Republike Srpske, Makedonije, gde god ima navijača Partizana, odigraju utakmicu sa nekim lokalnim klubom ili klubom baš iz tog mesta, mi napravimo koncert, napravi se klub navijača, sezonske karte, sve su to neke stvari kako da ti dođeš, možda je to poprilično komplikovano, sada organizovati, ali uz pomoć interneta svega, zaista mislim da Partizan mora da napravi fudbalski klub veliku bazu navijača koja će dolaziti na stadion u perspektivi i da razmišlja u narednih 10 godina unapred. Makar, eto, to je neko moje mišljenje, tako neka moja ideja, eto, kao neka utopija u smislu san bila što se tiče grupina, da se jednostavno maksimalno promoviše kvalitetno Partizan u svakom trenutku i da učestvuju u tome ljudi koji vole Partizan i ljudi koji rade u Partizanu. Svi moramo, svi, znači, da se oko takvih ideja ujedinimo i da ih izguramo do kraja, ali još jedne stvari se sećam koju smo pričali pre 4 godine. Da. Tada si mi... smo pričali. Svašta smo pričali, a tad si mi rekao da te negde i brine da mi kao grobari negde ne izgubimo svoj identitet i teške su godine, nema titula, čini mi se da se i taj identitet negde pomalo gubi i da je potrebno nešto to da ga održava. Pazi, jako je nepopularno što ću ovo reći. Nekada ovakav neuspeh je možda i potreban navijaču Partizana, pogotovo mlađem, koji je, na primjer, doživeo samo onu našu dominaciju koja je sada sa druge strane. Da shvati da nije samo Partizan to, da Partizan nisu samo ove dve zvezdice i da težimo ka 3., 4. i 5. Nek se one dešavaju kroz našu istoriju, ali ne moramo da ih nabijemo na nos. Tada sam isto rekao da bi možda i trebalo da odemo malo u neku beton ligu da bi se sve resetovalo u svakom smislu i da mi jednostavno zaista ovde ispratimo rezultat nerešeni kao normalan ili poraz kao normalnu stvar. Ono što nije normalno jeste zato što se to dešava u jako jednoj ligi koja nije kvalitetna i to je u stvari uvek ima jedno sad taj dvosmislen jedan moment da se ljudi zato jako mnogo nerviraju. Jer znaju da Partizan kao 11. na tabeli u ovakoj ligi nije realno da bude. Jednostavno uvek se mora vrtiti oko prvog ili drugog mesta. Ali sa druge strane, ne smemo toliko da... Kažem ono da pljujemo Partizan. Eto, to je nešto što meni je uvek smetalo. Ti možeš tražiti razloge koji su zaista stvarni za takve stvari, ali ne trebamo nekako ponižavati Partizan i samim tim i sebe kao ljude koji vole Partizan. Tako da, sa te strane, svim ljudima koji su isfrustrirani, ipak treba malo ono kao, ej čoveče, ipak je to naš Partizan. Ipak je to naš Partizan i mi treba da ga bodrimo bez obzira kakva je situacija, maksimalno da dajemo
da dajemo podršku kogod nosi crno-beli dres. Ja sam tako vaspitan. Svakako Partizan mi je iskratio život i produžio u nekim trenucima, ali uvek nije se nikad dovodilo pitanje da ja onako kao ističem sada koliko je loš neki igrač Partizana i da samo pljujem celu utakmicu njegovu lošu neku karakteristiku, a dobru prećutim ili samo saobradim ako da go ili ćutim ako da go kao dobro. To me samo, eto taj, ako pričam o identitetu, da se smanje samo taj broj ljudi koji su u tom fazonu, ali opet ovo su neka potpuno druga vremena. Mislim da je zaista kompletna jedna resetovana slika mora da se desi u svakom smislu te reči da bi se baš uzdigli i krenuli, kako kažem, i ovo nanovo od početka. Bukvalno, evo najiskrenije pričam, mogli se to vam isto kao i pre ono, 4 godine, tad smo bili u nekom drugom formatu, danas malo pazimo rečiti, ipak smo u našoj kući. Zaista nekako osjeća se trenutak da ne misle sad ljudi samo da pričamo ne, da, o ljudima koji vode Partizan, ili, nego sve, svaki čovjek koji dolazi na stadion, ja, možda moja težina nema, moja reč nema neku težinu iz razloga što... Upravo obrnuto, ja bih rekao. Ne, znaš zašto? Zato što jako retko posećujem stadion. Ja kupujem sezonske ulaznice iz svog nekog tripa. I to uopšte nije sad nešto da, kao neki moj odbrambeni mehanizam. Jednostavno, ne mogu da prihvatim neke stvari koje se dešavaju i koje su se još više dešavale ranije. Mislim da je sada nekako idealan moment da svaki Partizanovac pravi iskreni u srcu, pre svega dođe u sredu. To je zaista neka kao poenta, mislim ono, ej ljudi, ja dolazim, koga boli uvo. Ali kao, ja ću doći sa velikim brojem mojih prijatelja, grobara, ajde da kao ono, u sredu da probamo da pobedimo Pa ajmo kao posle toga, ne znam, da zaista ono svako grobarsko javno mnjenje i Partizanovci i igrači i legende se razmisli zaista je li ovo realno stanje u kom se nalazi klub, šta je potrebno da se desi, potpuno ono, ni za koga, da neko ne misli da ja neke struje ovde vodim, zaista ono, samo neka ljudi shvate da Partizan zaista mora da se podigne na nivo kluba kako mu dolikuje. To ne mora znači da mora da osvoje titule, samo nek bude klub koji dolikuje crno-belom dresu i Partizanovom grbu. Partizan pre svega mora da svojim potezima i momci na terenu naprave tu atmosferu gde se javlja grobarski inat. A kad se javi grobarski inat, onda nama ne treba nikakva po znacima navoda mobilizacija, ne treba nam internet pozivanje, ne treba nam plakati, to se samo oseti kod grobara. Mi smo imali nekoliko puta tu priliku da doživimo to vraćanje na stadion, taj comeback neki, i to mora da izazove ili neki fenomenalni marketinški u klubu, ili pre svega, kao što je to uvek Partizan bio, ekstremna srčanost igrača, i kada oni to pokazuju i kada izađu iz nekog uokvirenog momenta koji je danas nekako bazičan, a to je dovoljno je da je igrač da ti kaže dobar dan i da odglumi tu neku finoću i da bude taj bazični profil igrača koji je spreman da ide, već mu je u mislima Italija, Engleska, Holandija, Kina, ne znam, Saudijska Arabija, šta god, nego kad ti napraviš male grobare u školi, pa oni izađu na teren i ne, ono, nisu tu mesec dana ili jednu polosezonu, te stvari. Te stvari, iako da ne upotrebim jednu reč, teško
verovatno napraviti zbog sistema u kakvom fudbal funkcioniše i mislim da sama suština u stvari problematike fudbala i fudbalskog kluba Partizan je upravo u sistemu fudbala u Evropi, gde tebi mlađi igrači odlaze, ti funkcionišeš od nekih stranaca i onda nemaš na terenu Partizanovca ili grobara koji zaista kida i da se pravi ta atmosfera da to nije samo pojedinac, nego kao kolektiv. I onda to nas privlači. Jer mi smo za to volimo. Zašto mi volimo Duleta Vujoševića? Jer je to pravio. Od naših igrača. To je ta priča, tako i, ja mislim, samo ta slika u fudbalu će stvoriti da izađe na teren ono 7-8 naših klinaca. Pa ne znam kakvi, evo verujem, kakvi god da su. I da smo, ono, poslednje tabeli, a igra naša škola. Biće 15.000 ljudi na stadionu. I kad ono znaš da igra, vidiš da se trudi, znaš, ostalo je futbal, bre, futbalska sreća, nesreća. Znači, ono, nije sve u papiru, koliko šta košta, mnogo smo počeli da se bavimo, da smo svi treneri, koliko je koji tim skuplji, da li je ovaj bio umoran, da li je ovaj vegetarijanac, da li je ovaj ovo. Čoveče, ajde da se... zato je sve malo ono otišao, mislim da je sam fudbal kao takav, ovaj... Otišao mi kao grobari i partizanci, ja mislim da ono, volimo samo srčanost. A kad dođe iz srčanosti dobra igra, kako je Partizan uvek plasirao, ima fenomenalnu školu, onda dobiješ ono što treba, a to je pun stadion. A bilo je i stranaca koji su umeli da poprime taj grobarski gen. Kako ne, pa to je cela problematika u zadnje vreme, zašto smo mi, to zbog našeg grobarskog duha, volili strance da za čas ono kao dižemo neka, evo sad je moj dijabate, mi je ono taj što osjećam da će ovaj nešto da uradi u sredu zajedno sa Ricardom. Samo nam treba malo, kako da kažem, malo grobarštine da uđe još više u teren. U trenucima i ovih najžešćih grobarskih podela, grupa JNA je nekako uvek bila u službi grobarstva, uvek iznad svega toga. Pevali ste jednima i drugima i trećima i četvrtima, uvek ste bili tu za grobare i mislim da treba da budemo nekako svi iznad svega toga i uvek isključivo u službi Partizana i grobarstva. A upravo kada sam rekao da treba da se desi kompletni reset, mislio sam na reset stanja uma prosječnog partizanovca. Jer je to prosto neverovatno, kakva smo sorta. Da smo dvojica posvađali bi se. Da, tako je. Nekad i da smo sami posvađali bi se. Upravo je to. Ja prosto ne znam šta da kažem. Počelo je mnogo, ako ja nešto mislim drugačije, to je katastrofa u našem svetu. No, i to je to. Da li je to moguće ili nije, stvar je samo svakog čoveka koji navija za Partizan da stane. A kažem, bavi se nekim javnim poslom koji je vezan za Partizan. To je to. Znači, svi ti podcasti su super, ali je bez veze da se nekoga možda međusobno tu konkretno, ne znam, čak možda i proziva, ali nije ni bitno, sad pričamo o nekim, opet s neke strane, banalnim stvarima, ali koji ipak pokazuju neku sliku koja je prisutna. Ove navijačke podele su navijačke podele koje su bile, sve je to sad nekako u nekom potpuno drugačije slika, ali je stanje da može da se desi da svi zbijemo redove, ali samo pod uslovom da to svako od nas oseti. Problem je u tome što mi osjećamo da ne valja nešto. Sad samo da vidimo šta će to da nas pokrene da počne da valja i da svi zajedno nekako se tu ono... Nešto mi ova sreda deluje kao neko ono maglovito stanje ili nekog totalnog ponora. Ili šanse za da možda konkretno i ovoj sezoni makar napravimo tu pozitivnu atmosferu za ovu ligu konferencije, da smo zaista dobili neverovatno teške ove ali klubove, jedna ali s druge od strane... najlepših navijačkih stvari u životu navijača su ta gostovanja. Ne, meni je super da igram protiv Kelna i Nice, nego protiv ne znam nekog tamo koji zaista Lihtenštajna. Pa ne, eto tako, jednostavno
meni se sviđa je grupa i treba da imamo uvek. I kad bi igrali Ligu šampiona, uvek se obradujem i kad smo igrali jakim protivnikom. Zato što šanse da sa tim prođeš nešto grupe su uvek minimalne. Ova liga je nekako u ovom trenutku liga koju mi treba da igramo. S obzirom na sam... Mada kvalitet naše grupe, boga mi, za Ligu Evrope, jedna od jačih grupa. Baš, eto, to nam je palo, baš iz Lige Evrope, baš ono. Ali, neka igramo to, pa ako se tu nešto pozitivno desi, onda zaista možemo da kažemo da se nešto dešava, neka promena, ali, eto, vidjet ćemo, kažem, sreda je jako bitan dan. Kad smo već kod srede, da se dotaknemo i derbija, moramo, naravno. Da li si ti, da li zastupaš tu tezu, svi smo mi isti, samo nas boje deli ili jedno brdo, dva univerzuma? Pa, mislim da je pitanje izlišno, ali da mi kažeš malo više o tome. Pa znaš šta, ja i ti smo već pričali vrlo dobro o tome, ali ajde ako treba da se ponavljam. Nikako nismo isti. To je ono, definitivno. Za mene je derbi najbitnija utakmica uvek bila u sezoni, bez obzira da li utiče za titulu ili ne. Derbi je nešto potpuno izvan takmičenja. Za mene je to sudar svega, ono, ne samo sporta, nego svega što postoji između nas i komšinice. Tako da, ne znam šta bi ti rekao. Na tu temu sam svašta rekao i nekako je opšte znano. A opet kažem, kod nas smo ovde u kući, neću koristiti nikako ružne reči, ali u ranu zoru kad svane dan. Crvena zvezda nas je u prethodnih 15 godina svega dva puta pobedila na našem stadionu i negde se stiče utisak koliko god ulagali u tim, koliko god se trudili da Partizan, bar ovde na JNA, odoleva kao ono galsko selo, malo Asterix i Obelix i da jednostavno naša kuća neka druga pravila važi. E, vidiš, jedan primjer te statistike uopšte nisam nikada nešto pratio. Jer svaki taj derbi, doživljam zaista kao zaseban za sebe. Potpuno nekako istorija, neke statistike me ne zanima, već umem baš naprotiv nekad i da me zabrine. Da ne bude baš ono sad kao taj moment mora da se to sruši ta statistike ili ne. Znam tako da mi nešto jako dugo nismo... Na Marakani ideše 10 godina, nismo pa smo 4-2, ono, kad je Lola zaključala stadion. Da, ali bilo i pre toga sa Tešovićem, kad je dao gol, još od 90-ih, da, 18-teš, Bože, sad čuj. Ali, ne bi se uzdao mnogo u statistiku, već samo u trenutnu situaciju. Trenutna situacija je da svi očekuju da Zvezda zgazi Partizan. Kad kažem svi, mislim na ljude koji prate sport. Svaki čovek koji navija za Partizan ne sme to da izgovori po meni. I da se samo da samo pobeda po meni uvek dolazi nekako u obzira. Posle onda ćemo zaliti pivom iako je poraz, iako je... Najviše mrzim nerešeno u suštini. Taj da treba ukinuti derbiju. Da se igra zlatni gol. Treba da odnos kao mora da pobedi ili on ili mi. Opet se vraćam na sredu kao jako bitan moment u ovom trenutku, možda za, po mom mišljenju, za nas preloman da se okrene malo drugačije sezona. Ima negde, čini mi se, i do inata. Moram prokomentarišem jednu stvar, pa nek se uvredi kome to smeta. Obično su te neke navijačke stvari neka subkultura. Mi sad imamo, dok sam recimo dolazio do stadiona, na svakom ćošku bilbordi, autobuske stanice, kako da izgleda koreografija na nekoj zvezdinoj utakmici. To obično se piše po forumima, od usta do usta dogovori. Ajde istok belo, ajde zapad crveno, ajde ajde ono. Mislim da takve stvari, jednostavno kad prošetaš po gradu, probude neki inat. Da dođeš u sredu, da zauzmeš stav, da staneš negde u odbranu Partizana. Te stvari što si sada rekao se dešavaju duže vreme. I to je stil jednostavno večitog rivala.
njihov marketing i organizacija jednostavno se svodi na takvu vrstu jednog populizma i mogućnosti da to rade. Meni je jako drago što Partizan to ne radi, iako možda postoji, sad već počeo neki procenat ljudi da postoji koji su, da bi mi tako nešto trebali da radimo što tiče marketinga, meni ja mislim da to nikada ne treba da radimo, iz prostog razloga što je meni to degutantno. Ja čak i volim kad se to sve dešava sa njihove strane, jer to je odličan marketing za Partizan. Oni rade fenomenalnu stvar, time se bave, a onda baš iz tog razloga što se dešava tako i prvenstvo i budžeti, i da, ajde, ako da ne ulazimo sad u te teme, nekako nije ni mesto i nekako mi je nekulturno pred ovim grbom da ovde bilo šta pričam nešto ružno. Ako se nastavi sve ovako kako se nastavi, što se tiče tih apsolutnih zvanja, ludila, budžeta, jednostavno nismo na istim, kako se kaže, nivoima, u smislu ne igramo istu ligu, potpuno smo, mislim da je to uz legende Partizana, uz malo pozitivne energije, najbolji marketing da se napuni stadion Partizana. Baš ta situacija u kojoj se trenutno nalazimo je moment gde jednostavno nema nikakvog razmišljenja, nego u sredu, koliko god može ljudi, jako je sreda nepopularan zaista termin, i opet ću ponoviti, cene karte su zabrinjavajuće, ali ajde da pomerimo to na stranu, nego samo zbog kulta Partizana i imena i njegovog jednostavno tradicije i svega što treba da Partizan ima, da zaboravimo sve, na primjer, momente koji postoje trenutno i dođemo maksimalno da podržimo Partizan u sredu, baš zbog svih tih stvari koje si spomenuo, a da ih sada ja i ti ne detaljišemo, jer ipak je ovo Partizanov oficijalni podcast i da ne bi nazvao sve ovo emisija, podcast, kako da ga već izdefinujem, da, podcast, okej, da ipak samo kažem da Partizan mora da ustane u svakom smislu te reči i da se ne obaziremo na taj marketing, neka naš marketing bude grobarski inat. I za kraj bih te pitao, gde vidiš grupu JNA za 5 godina i gde vidiš Partizan za 5 godina? Grupu JNA vidim kao nešto što je ipak naša neka lična stvar, kada osetimo moment da treba nešto da se snimi, da treba da se nešto odsvira za neki veliki događaj ili nešto kad je potrebno, mi ćemo to svakako uraditi. Mislim da smo dovoljno dali, da nema potrebe da gušimo. Jako mi se sviđa što postoje bendovi koji prave i dalje pesme za Partizan, malo drugačije karaktera, ali ono što znam da će se sigurno u budućnosti, kao što smo se mi pojaviti novi neki klinci, možda sa potpuno nekim drugim žanrom muzike, ali da će ostati ipak taj moment da se pravi muzika za Partizan, što je suština. I ne bi bilo loše da je nevezano za grupu JNA, nekad možda i klub, kao što je to ranije bilo, ili sami grobari angažuju da se prave ove pesme, kao što je bilo ranije za pesmu Partizanovog juga. To su neke stvari koje treba gajiti, svakako mi kad budemo osetili potrebu, a sigurno ćemo u narednih 5 godina nešto ćemo sigurno uraditi. Grupu JNA vidim kao neku vrstu tradicije za neke lepe događaje sportsko društvo Partizan. Partizan za 5 godina vidim kao mesto gde mu je mesto, znači u suštini jedan klub koji je stabilan, koji postoji, koji ima ljude koji se jako bave tradicijom Partizana, svoju jaku školu, kao što je uvek bila, fair play fudbal, vaspitanje i tako neke stvari koje mi jednostavno volimo. Jedan klub, pravi beogradski,
srpski, gradski, opšti. Tako da, nadam se da će doći jedno lepo vreme, baš, si nekako spomenuo 5 godina, nešto mi u glavi, da već nekako može ta priča da krene i od sledećeg godina. Hvala ti puno i vidimo se definitivno u sredu, a nadam se i u oktobru, negde početkom. Tako je. Sve ćeš javiti na vreme, dragi gledaoci. E, samo još jednu stvar da kažem, mnogo mi je drago što si u Partizanu, kako da kažem, jer upravo kada sam video tebe, znajući koliki si grobar i partizanovac, mi je bilo, napokon, jer treba Partizanu pre svega grobari i partizanci iskreni i profesionalni u svom poslu. Tako da mi je jako drago što si ovde i što, eto, tako, možda je to neki početak, neke svetle tačke samo Partizana i od marketinga pa nadalje. Hvala ti puno. Hvala tebi. Poštovani gledalci, nastavite da pratite Partizanov podcast, nastavite da nas pratite, a mi se svakako vidimo u sredu od 8 časova ovde na stadionu Partizana. Hvala na pažnji i pozdrav.